Šta možete poručiti našim gledaocima u ovoj divnoj novogodišnjoj noći? Pa poručujem im da ove godine svi budu lepi, pametni, uspešni ili ću opet otići na odmor. Novogodišnja želja već u premijernom izvođenju oduševila je pirotske mališane. Bilo mi je odlično zato što odavde gore je padao sneg i bile su sve jelke. I šta je ono što si naučio posle ove predstave? Pa naučio sam da uvek kada se posvađamo sutra odmah dan da se treba pomiriti. Sa drugom, je li tako, da. Ili drugaricom? Da, pošto život ne može da bude sve da si sa jednom posvađan i da mu ne pričaš. Nekad mora da priča sa njim. Priča mi se dopala i svidjelo mi se isto što je padao sneg i dekoracija. I kako su glumili likovi. Jel bi voleo da, ili da li bi preporučio svojim drugarima u školi da dođu da gledaju? Da, preporučio bi. Mnogo je zanimljiva. U predstavi koja je koprodukcija Udruženja dramskih umetnika Tantijema i Narodnog pozorišta Pirot igraju Aleksandar Radulović, Aleksandra Stojanović, Milica Filić, Danijela Ivanović i Aleksandar Aleksić. Pa meni je bilo stvarno zadovoljstvo da radim na ovoj predstavi. Ovo mi je generalno prva dečija predstava koju sam radila i tako se poklopilo da bude baš za novu godinu kad je posebna euforija oko svega. Tako da mi je stvarno bilo zadovoljstvo da radim i baš to što ste spomenuli da su deca ozbiljna publika. Imala sam i neki strah, da kažem, i od tih reakcija i od svega što će nam oni kasnije reći. Evo sad smo se susreli tamo u garderobi, ali super je što su izvukli neku pouku i poruku i svega, to je da je drugarstvo najvažnije i što smo mi hteli da im kažemo ovom predstavom, a i super što su se zabavili, tako da mislim da smo napravili pun pogodak. Predstava je rađena po tekstu Milice Živković. Za songove je bio zadužen Milorad Živković, a režiju potpisuje glumac Pirotskog pozorišta Zoran Živković. Evo sada smo se potrudili da na jedan lep, edukativan način da pošaljemo neku poruku, da ne bude samo novogodišnja predstava koja će samo zabaviti decu, nego jednostavno da i nešto nauče o drugarstvu, o prijateljstvu, o tim društvenim mrežama koje su sada preplavile i tu našu malu decu, da ipak je važnije da imaju opipljivog druga koga mogu da zagrle. Najbitnije je drugarstvo, prijateljstvo, da se vratimo tim nekim starim stvarima, a to je da imamo opipljivog druga sa kojim možemo i da se posvađamo, ali i da uradimo nešto lepo. Svi oni koji su propustili premijerno igranje novogodišnju želju moći će da vide od 22. do 29. decembra u 2 ili 3 termina u zavisnosti od dana. Novogodišnju želju će 27. decembra videti i publika u Dimitrovgradu.